Ovo je jutarnji. Ovo je jutarnji ovaj video. Ovo je jutarnji video, brane. Ovo je jutarnji bolji od onog uveče. E uveče deca se ne vraćaju iz diskoteke nego ujutru. Evo sad su u autobusu, ja ih snimam. Evo ova devojka. Evo i ova. Ne. E, zdravo, drugarice. Kako je? Nemoj se ne vraćaš, ti se vraćaš iz diskoteke, a moraš. Mora da se vratiš, kaže, gdje si bio, kući dođi. Ha-ha, da se majka ne brine. Ha-ha. Kaže nešto, brane, a ova se sramoti. Što se briga, nisi ukrala ništa. Bilo si u diskoteci, igrala, džuskala, sad se umorila. Umorila si se. Što si umorila tako? Nemoj te morim. Nemoj mnogo se umoriš. Pa se možda peglaš veš. Evo i ova sad češlja ruku, češlja kosu bez rukom. E, zdravo drugovi, nemojte se nervirati, sve to iluzija. Ovo je direktno live implakt ujutru rano, zato se vraćaju iz diskoteke. Kako je bilo u diskoteci? Bilo lepo. Ne. E, zdravo drugarice, kako ti je bilo u diskoteci? Lepo. Ne. I ti druže. Kale, care. Znam, nije ti lako. Nije ti lako. Lepo smo se brojali. Lepo. Sa crncima. Znači, sa crncima. Živjeli crnci, brane. A belci? I crnkinje. A i crnkinje. Bile su i crnkinje? Čokoladice. Čokolada. Čokolada, balada. Ali lepo je kad si svi vi zajedno, ono, u srazu. Brane. A što žurite toko? Diskoteku, Kale, nisam u tobu. A što? Svido, kome duše jebote, vidio trener za epizodu 7 Star Warsa. E da, svido? Jesi. Svido ono. Znaš ti mene, imate na Facebooku. Znam ja to sve. Znaš ko sam? Znaš ko sam? To si ti, to si ti. Znaš ti si car. A ja sam ja. Ti si car. I ja se trudim da budem normalan. Ti si uvijek car. Zaključaj vratu, nemoj da budu sam. Brane, drugarice. Nemoj da se ne viraš. Dobre, u 5 ujutru bolje nego u 5 popodne. Lepše vremena, čača. Nije nego, nemam vremena. Nema se vremena dok se obnova. Brane. Kaži nešto, brane. Otkucaj kartu, brane. Otkucaj kartu. Jedi kvasac, brane. Otkucaj kartu, brane. Kako ti, druže? Brane. Kako si ti, drugarice? Namesti kosu! Aaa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 
E, zao druže. I za dobra edukacija u petu jutru. A šta ima veze? Evo, ja sam tu. Evo, da ne bude da si sama. Evo, evo, nisi sama na u kadru. Imaš i mene. Kaži, majko, bila sam u diskoteci. Majko, brate. O, majko, što me rodi i što mi dade grašak da ovaj, nisi mi dala majku iz konzerve, nego onaj sa pijace moram da ga čistim. Što mora skuvaš špagete? A pire krompir. Nemojte da dajete ovoj devojci pire krompir. Jer ovaj, ona je umorila se. Ne mogu više kuvam krompir svaki dan. Nemojte svaki dan da je date da kuva krompir. To je stvarno bezobrazno. Nemojte da dajete da bude domaćica svaki dan da novi kolač. I da me teraju da peglam veš i da sisavam. Da budeš robinja veša i robinja veš mašine i Meriksa, mora kupiš Meriks. Nisi ti lepo. I omekšivač, molim. I omekšivač. Braje. Joj, majka, kad me bude videla... O, majko, što... E, ali lepše mi je s tobom nego kad sam sam. Ua samoća! Ua samoća! Viš kako je lepše? Ua samoća. A? Ua samoća. A viš ovaka žena da bude sama, pa to je loša karma. Jesam ja sama, imam žena. Dobro, ali kažem ti u smislu ljubavi. Ćao, Kale. Ajde, ono. Nemo se. Ne, neka sve te prati, brane. Nemo se, nešto, ono, ovo je edukacija, ovo je jutarnji šou Kale gospodara vremena.